Bajkovite šume, netaknute priroda čine planinu Goč savršenom destinacijom za vikend odmor, beg od gradske gužve i svakodnevice. Letnja temperatura u aprilu izmamila je brojne turiste i meštane da hlad pronađu upravo na Goču. Omiljena lokacija prethodnog vikenda bilo je Selište, jezero nestvarne lepote. Nakon šetnje, mnogi su kod jezera napravili pauzu za užinu i za stvaranje nezaboravnih uspomena u vidu fotografija. Oduševljenje Gočom, jezerom, prirodom nisu krili posetioci koji su prvi put posetili Vrnjački Dragulj, kao ni oni koji se uvek rado vraćaju. Kako lepo uživate na Goču, odakle ste, šta vam se ovde sviđa? Pa ovde nam je lepo, imamo prirodu, imamo čist vazduh. Izašli smo malo porodicom da se malo prošetamo. Odakle ste? Ja sam iz Aleksandrovca, a sestra mi ona iz Makedonije došla kod mene na gosti, pa čisto da pokažem ovu prirodu i lepotu koju imamo mi ovde kod nas. Prvi put ekstra, sjajno. Znači, prvi put smo došli ovde, posle dužeg vremena i to je to. Što je. Imate još neko pitanje? Imam, jel nešto nedostaje Goču? Ne znam, iskreno. Sve je super za sad. Malo. Ne znam, mislim, ja samo što se malo više gradi, ja bih to zabranio, realno. Ništa drugo. Koje vam je mesto na Goču najlepše? Ovde kod jezera ili neko drugo? Pa sad sam prvi put ovde kod jezera, definitivno. Što ste još videli? Koje mesto? Bili smo gore na vrhu, gde je onaj Vidikovac. Kako se to zove, kao neki krst u suštini. Tu sam sad bio i to je to. Lepo je i zimski centar i ono, skijalište, sve super. Je li po vašem mišljenju nešto nedostaje Goču? Pa možda malo da bude po, da ima ono klupice, da ima porodica, one stolove da roštiljaje ili nešto. Nije baš turističko napraveno, ima još puno toga. A ovako je lepo. I ima šta da se vidi, da. Je li ima sličnih mesta u Makedoniji? Ima. Ja sam blizu Kožuv, možda su se čuli, tako da i ima. Tu smo iz Kraljeva. Prelepo je. S obzirom da radim na vrlo bučnom mestu gde ima naroda, ovo je odlično. Super. Da li po vašem mišljenju nešto nedostaje Goču? Pa, ne da. Sve je kako treba. Lijepo, lijepo, da. Šta vam se najviše sviđa? Priroda, vazduh? Priroda, vazduh, da, sve je lijepo. Je li nešto nedostaje? Ne, sve je prelepo. A odakle ste? Makedonija. Prelepo je i baš je opuštajuće, svež vazduh i tako. Više voliš planinu ili neko urbano mesto? Pa planina, zato što možeš da budeš opušten i sa prijateljima, možemo da roštiljamo i tako to. To je to, a vi? Ništa nam ovde uobičajeno. Svaki mogući vikend da dođemo da iskoristimo priliku da se prošetimo. Je li nešto nedostaje? Šta biste vi dodali? Ništa, sve. Bitno da bude netaknuta priroda. Tu smo na dva dana, samo na vikend, tako su mogući se zbog posla, ali je lepo, bili smo na vrhu, kako se zove, krst. I sad smo ovde na jezeru i tako. A zašto ste odlučili da posetite Goče, bi neko rekao? Pa blizu nam je, mi smo iz Kragujevca, blizu nam je, bili smo na dosta planina, ali na Goču nismo još, tako da blizu nam je, tako da za vikend je idealno. I je možda sada da uporedite Goče i ostale planine i kako je vaše mišljenje? Pa mirno je na Goču, mirno je, lepo je, nije urban uopšte kao Zlatibor, kao ostale planine, tako da lepo je, lepo je. Jel bi se nešto dodali? Pa eto, jednu prodavnicu možda i to je to. Goč nije destinacija samo za laganu rekreaciju. Avanturisti i ljubitelji adrenalina i brzine veliko uživanje nalaze u vožnji kvadova. Pre nego što krenete u vožnju, kako se provodite? Savršeno, savršeno, nikad bolje, ovo je definitivno najbolji dan u mom životu. Kako ste vi inače? Mi smo super, jel volite da vozite kvad? Apsolutno, često sam na kvadu, često sam i na planini, tako da, da, to je to. Da, inače da, mi smo, da kažemo, ekipa sa Vojnovitske akademije i doći ćemo ponovo sigurno. Super, i koju ocenu dajete Goču od 1 do 10? 9,5. Šta to fali da bude 10? Pa evo, obzirom da sam ja danas došao, to je falilo i to je već sad 10. Da, jedna hiking staza, da nije konstantno ovaj betonski put. A imamo dva prelepa dana. Juče stručni dan, pošto smo imali sastanak udruženja, danas sportski dan. Samo da znate, smo došli i pešaka iz Vrnjačke banje do ovde. Trajalo je skoro 5 sati, ali je bilo lepo. Evo nas ovde sada. Svaka čast, da li ste na Goču prvi put? Prvi put, da. Nekada davno sam išao preko Goča na Koponik, ali to je tako davno bilo da se zaboravio sam već kako to bilo. Ali je prelepo.
kvad vozite često? Da, vozim na Zlatiboru, vozio sam ga negde tamo na odmorima po pesku i tako dalje. Avanturistički centar već je poznat po organizovanju kvad ture na Goču i stolovima i uvek izlazi u susret turistima koji žele vreme na ovoj planini da provedu u energičnim aktivnostima. Kvad ture traju od 2 do 3 sata. Najduža tura nam je tura obilazak stolova i divljih konja koja traje 4 sata, tako da se nadamo još jednoj uspešnoj sezoni. Trenutna ekipa sa Vojno-medicinske akademije. Da, oni su u Vrnjačkoj banji i danas su naši gosti i došli su pešaka iz Vrnjačke banje, napravili lepu turu i sad idemo dalje u kvad avanturu. To će biti nešto još novo što treba da najavimo? Pa bit će oko 1. maja, pravit ćemo i izlete za sve goste iz Vrnjačke banje, još neke atrakcije, više o tome vidjet ćemo oko 1. maja, za par dana pričat ćemo o tome. Goč, koji mnogi nazivaju Mala Švajcarska, postaje sve popularnija planina. Tradicionalno, prvomajski urenak Vrnjčani, ali i gosti provešće na ovoj planini. Ugostitelji se uveliko spremaju, pa će osim lepog vremena koje meteorolozi najavljuju, za svakoga biti po nešto. Od šetnje stazama zdravlja, preko roštilja na gočkim proplancima, jahanja konja u školi jahanja, do spektakla na košarkaškom terenu gde će nastupiti legendarni Goci Band.